ko će u školske klupe, a ko će učiti iz fotelje. Još nije poznato. Poznato je da su do početka nove školske godine ostale još 22 dana. U knjižarama uobičajena avgustovska euforija. Kupuju se knjige, sveske, pribor. Pripremamo smo, krećemo u prvi razred i spremamo se polako. Nabavljene su i knjige i torba, naravno i školski pribor, pa sad ćemo vidjeti od septembra kako će sve da ide. Somborci su inače poznati kao osobe koje dolaze na vreme da kupuju, ne ostave baš sve za kraj, nego se tokom celog leta pazari. Ove godine to nije bilo tako. Oh, ima vremena, pitanje će biti škole i tako, međutim, ušli smo u avgust i vidim da ljudi polako ipak dolaze. Zovu me i telefonom, znači oni ljudi koji dugi niz godina kupuju od mene udžbenike, oni me zovu, šalju mi putem Vibera, znači spiskove, ali uglavnom ovako. Dođu ovde i upišu knjige. S knjigama na leđima u školskoj učionici trebalo bi da se upute najmlađi osnovci. Svi ostali učenici, kako se prethodnih dana spekulisalo, moći će da biraju. Hoće li u učionicu ili pred ekran svog kompjutera. Bez izbora su nastavnici koji još ne znaju s kojim programom će pred đake. Kogod bude bio u školi, treba da bude u uslovima koji su zaštićeni. Kako će se to izvesti? Koliko će učenika biti u odeljenju? Da li ćemo moći da obezbedimo 4 kvadratna metra? Šta ćemo sa decom koja neće biti u školi, a hoće ili su kod kuće u online nastavi? Ko će sa njima raditi? Isti nastavnici, što bi bilo neverovatno i nemoguće, jer onda bi nastavnici trebalo da rade 20 sati, ili neki drugi? Koji drugi? Dakle, otvara se mnogo pitanja. Psiholozi otvaraju dodatna. Ističu da online nastava samo delimično može da nadomesti školu. Škola je mnogo više od ustanove gde deca stiču informacije o raznim naukama. To je mesto gde se oni socijalizuju i mesto gde oni odrastaju, zdravo odrastaju. Kada je reč o deci u pubertetu, to svi jako dobro znamo da oni imaju, da deca u tom uzrastu imaju prirodnu potrebu da budu deo neke grupe i da prirodnu potrebu za druženje. Ukoliko oni ne budu išli u škole, oni će naći načina. Tako da je nekako bi trebalo, kažem, na sve moguće načine napraviti uslove da i tinejdžeri mogu da idu u školu. A pre svakog polaska u školu, kažu epidemiolozi, roditelji će morati deci da mere temperaturu. Ukoliko se dete ne osjeća dobro tog dana, kažu, ne treba da ide na nastavu.